Poštovani gledalci, ovom kišnom danu, makar ovde u Beogradu kod nas zaista pljušti, mi ćemo se potruditi da razgovaramo na različite teme i da vam ulepšamo, kao što sam rekla, ovaj dan. Nastavljamo na temu književnosti i nemam boljeg sagovornika s obzirom da je moja naredna gošća, akademik na polju književnosti Italijanske akademije. Nešto više o njenoj karijeri, njenoj biografiji, a svakako i njenim knjigama. Reći će nam gospođa Marija Jakšić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i hvala na vašem ljubaznom pozivu. Recite mi, gospođo Marija, kada govorimo danas o oblasti književnosti, znate, dosta se tu postavlja pitanje koliko danas mladi čitaju, koliko su se vremena promenile i ostalo. Kako je vaše mišljenje? Znate, vi ste ušli u srž književnosti i znate šta ona može da nam ponudi, šta sve iz nje možemo da naučimo. Da li je danas jedan mladi čovek svestan svega što nudi književnosti, koliko može da se obrazuje? Pa to je jedno veoma kompleksno pitanje. Pokušat ću da sažmem odgovor u najkraćem mogućem. Ja lično mislim, pošto i jesam upravo pisac, književnik, da je književnost ili pisanje jedna veoma plemenita pilula za oplemenjivanje. No, danas je problem što se sve naziva književnošću, što zaista nije, znate. Nije isto napisati vredno književno delo i napisati naprosto jednu, rekla bih, petparačku priču ili nešto slično i onda krstiti, znate, sve je to književnost. A ko to određuje, recite mi? Kako mi sad da prepoznamo šta je petparačka priča, šta je književno delo vredno čitanja? Pa, naprosto, vrlo jednostavno. Uzet ćete jednu, da kažem, priču, odnosno jednog pisa koji se pojavljuje na našem književnom nebu, pročitati njegovu ponudu, njegov roman, delo ili kako god hoćete i sami ćete prepoznati. Jer prava književnost iz sebe isijava plemenite, da kažem, misli. Ona edukuje. Prava književnost je oaza od svakog zla. Razumete? Međutim, vi ćete danas naići na poplavu takozvanih pisaca i takozvanih romana koji zapravo iz sebe samo isijavaju jednu poražavajuću sliku stvarnosti. Književnost mora da ponudi sliku lepše budućnosti, razumete? A to se naravno i samo iz samog dela može pronaći. Prema tome, ja sam zagovornik da se knjige čitaju, pa makar da nisu sve Nobelovci u pitanju, treba čitati i naprosto tada ste u prilici i da uporedite. Pa jeste upravo tako. Ukoliko ne pročitate neko bolje i neko lošije književno delo, ne možemo upravo i da napravimo razliku. Koja je glavna tema vaših dela? Vi ste napisali 3 romana i 4 zbirke poezije. I šta je ono okosnica svih tih dela? Da, zaista ja se jedino bavim ljubavlju. Moja osnovna tema je ljubav. Sveopšta, svekolika ljubav najpre između muškarca i žene, koja iz sebe rađa ljubav prema porodici, ljubav prema zavičaju, ljubav prema domovini, državi i na koncu ljubav prema svetu. To je suština onoga čime se ja bavim. Ali sve to ne bi vredelo ako ne bismo stvarali ljubav između muškarca i žene. Od toga potiče ljubav prema svetu. Prema tome, on i ona su zapravo ceo svet. Kasnije se rađa i ono njihovo željeni, da kažem, znak ljubavi, a to je naravno dete, porodica i onda se to širi na širi plan. Kada govorimo generalno o vama i o vašoj karijeri, ne bi bilo loše da spomenemo da vi takođe pišete jednu ljubavnu dramu za pozorište, pored toga i monodramu. Pa sad, koja je razlika prosto? Šta je ono što je najkarakterističnije kada govorimo o pozorištu? Zato što ipak to neko gleda, znate. Vi imate publiku ispred sebe i morate njima da udovoljite. Reći ću vam, ja sam napisala upravo dramu, ljubavnu dramu, jednu ovako šekspirovskog karaktera. Čak sam dobila već od izvesnih pozorišta jako lepe komentare. Međutim, pozorište su u jako teškom finansijskom položaju, pa je to problem oko prihvatanja da ta drama uđe
na redovan repertoar. Ali suština je u tome što sam se rukovodila svojom poezijom i nastala je drama Moram biti ljubavnica. Vrlo jedna interesantna, da kažem, ljubavna priča u kojoj, ako dozvolite, mogu da kažem par reči. Uopšteno. Znači, ljubav jedne strasne Romkinje i jednog erotičnog, strasnog Roma, gde se upliče u tu ljubavnu priču jedna, rekla bih, vrlo erotična ruska grofica udata za mađarskog grofa. Vrlo zanimljivo i malo se u našem, da kažem, pozorišnom repertuaru nalazilo takvih tema, ako izuzmemo Cigani lete u nebo. Musical pozorište na Terazijama. Da, da. I ovo je obojeno sa dosta muzike, dosta erotike, dosta strasti i tragedije na kraju same drame, jer moja junakinja u drami kaže moram biti ljubavnica. Znači, voleti ako treba za smrt i umreti. Oprostite, ako treba za ljubav umreti. Umreti, da. Da, oprostite. Hajde, mi smo imali priliku sada da pogledamo svakako neka od vaših dela koje ste nam vi ovde doneli u studio. Međutim, sa druge strane, vi dalje radite. Vi radite na novom romanu, pored svih zaduženja, vi ste stigli i da radite na novom romanu koji još uvek nije objavljen, pa negde i pred kraj da kažemo kada možemo to da očekujemo. Pa, upravo želim da vam kažem, ja upravo završavam roman Atentat na dobrotu. U nekim sam pričama, imam jako veliku želju da taj roman možda drugačije predstavim publici. Razgovarala sam sa, da kažem, producentskom kućom ili, ako hoćete, izdavačkom kućom Jugart. Moguće da će oni objaviti ukoliko to ne uradim u Večernjim novostima ili nešto slično. Jedino bih se ogrešila o svoj roman Moć pokore, koji je još uvek se traži, koji je prodat u nebrojano hiljada primjeraka. Objavila je kuća Eurojunt i sada to treba da uradi kuća Rom kuća. Mislim da je to jedan roman. Moje teme su obično zabranjene ljubavi. To mi je velika, da kažem, inspiracija. Znači, u romanu Moć pokore govorim o ljubavi naše žene sa katoličkim sveštenikom. A izabrali ste, Boga mi, škakljivu temu. Da, jesam. Pa to i jeste bio razlog zašto su neki ljudi u svetu procenili da književnost kojom se ja bavim zapravo ima svoju nekakvu plemenitu misiju i treba, veliki pisci treba da dodiruju čak i škakljive teme. Moraju i da razbijaju tabue. Znate, dobro, to je između ostalog i uloga književnosti i nas kao čitaoca koji ćemo da procenimo šta želimo da pročitamo, a šta ne. Hvala vam mnogo što ste bili danas moje gošća. Hvala vama što ste me pozvali. Moram pohvaliti, imate najlepši studio, imate najlepše voditeljke i mogu vam reći sjajne šminkere. Hvala, hvala vam. Najlepše na tim komplimentima. Drago mi je što ste zadovoljni. Gospođo Marija, ja sam uverena da ćemo se mi sa nekim vašim novim poslovnim rezultatima družiti ovdje u studiju Grand Televizije. Biće mi zadovoljstvo i uvek ću se odazvati. Hvala vam još jednom. Prijetno.